stvar. Naprimjer, vidi, ta Tina je bila evropsko prvenstvo. Ta jačina, baš sam to sad teo kažem, ta pobjeda i to osvajanje evropskog prvenstva je bilo ko prst u dupe, znaš iz kog razloga, što je to bilo tačno vreme kada je još bio rat, i ti si se potpuno poistovetio bukvalno kao da si na ratištu, da su oni bukvalno ratovali protiv tamo tih nekih igrača, misli, ratovali pod nazivom, i oni kad su pobedili, nama je to bilo sve. Ljudi bre došli da traže Hrvate po Atini. Znaš ti kakve su faci iz Beograda dolazili? Od krimi milija, da kažem, do krimosa u pokušaju, do običnih ljudi. Da, pa to, to je cirkus bio. Znaš kakav cirkus? Ja to ne mogu da ti opišem. To ne može da se opiše. Pa ne, ali taj prilog da ti gledaš da tebi ljudi bukvalno od Surčina idu ka, znaš, ono, bukvalno, mislim da je čak i veća masa bila... Igrači plaču u autobus i gledaju, vidi ovoga, vidi onoga. Likovi izvukli kukuruz iz korenja i mašu kukuruzom ovako. Po onim nadvožnjacima, usput po toga, kakve plejada likova, s kakvim transparentima, s kakvim majicama. Bez majici. Kako ludilo, devojke, klinci, ono, to nikad ne može da se... Da, ne. Ja kažem, ja mislim da je... Kada pitaš nekoga šta mu je najjači utisak košarkaške reprezentacije, će reći 95. Iako smo mi u Internapolisu osvojili svjetsko prvenstvo, ali čoče. Ovo je najjače prvenstvo na kom sam ja bio. To 95. Kakvi su to asovi bili? To je neverovatno. Plus tenzija, plus frka sa Grcima koje smo mi izbacili na način koji smo izbacili, pa svi protiv nas. Ali opet, znaš, ovi ljudi su luno dođu, izvinjavaju se kao, to su ovi u Atini, nema to veze sa nama. Znaš, na primjer, znaš, taj fazon, plus ono Paspalj prešao iz Olimpijakosa u Panathinaikos. Znači, to je opšta ludnica. To je kaj kod nas, što južnije, to tužnije. Zato ovi salonci kao Atini. Glupo je to ići, znaš, mi se koljemo međusobno ovde, a što ne bi, znaš, sa njima tamo. Ali je bilo nešto, znači, ono, kažem ti, ide naša himna. Pa ne, kažem ti to tako. To plaču ljudi, ali face po gradu naše sli. Kakva je plejada likova bila. Ja to ne mogu da ti opišem. Znači, plus ovo polovi okolo, nemoj da nas snimaš, čekat će nas na granici. Znači, kako je ko gde prošao, izašao, ušao. Bilo je nekih jedno možda 5000 naših ljudi. Ali znaš kakve likove. Znači, to nema što ti sadaš. A čekaj, ja sam ovo da te pitam. Nekako sam stekao utisak da ljudi zbog Bore Stankovića su mislili da smo mi bili kao nekako, ne znam, kao da smo povlašćeni bili u toj košarkaškoj priči. Koliko ti misliš da je to bila realna stvar? Jeste. Vidi, Bora Stanković je izmislio kvalifikacije i ubacio nas. Ali je bio vizionar, pa je znao da mi ne možemo da igramo 92. i da se on to ne pita ništa, nego drugi splet okolnosti, i on je stavio Hrvate da igraju. Imao je uticaj oko toga. Imao je viziju. Znaš, ne, tu je, se zna, onda je imao pokriće i kredibilitet da 95. izmisli kvalifikacije u Bugarskoj i da ubaci još dve reprezentacije. Znaš, gde smo mi prošli, znaš, znači, to ljudi ne znaju, znaš, na kakvu priču smo mi tu prošli, ušli. I kako se provukli i kako se mučili. Znaš, da je Bosna igrala s nama, koje Hrvati su je povukli, Bosna nije tela da igra s nama, ko zna šta bi to bilo. Znaš, okupi se ljudi posle toliko godina na jednu, dve utakmice, to je mnogo teško. Posle kad krene, kad se upali mašina, je lakše. Ali, mislim, takav trust, takvih igrača. Drugo kažem, dođeš u hotel, gledaš Sabonis, Marčuljonis, Homičus, Hrvati sa isto s plejadom svojih igrača, ovi naši, to samo da si, dođe Dominik Wilkins koji je došao te godine u Panathinaikos, ti samo sediš, znaš, no kažu, šta ću budala, gledam po 4 utakmice u hali, mislim, samo sediš tu, dolaze, prolaze i praviš, imaš program svaki dan, napraviš, bataj aerodrom, frka, šalji trake vamo, znaš, nema ono ko posle, znaš, nimeš, pobaciš, pa na server pošalješ, pa milin. To sam prije radio 2006. u Japanu, znaš, pa bilo milijen dok te obuče, kako, znaš, da gledaš, glupi novinar, ajde, ja ne sporim to, ljudi, ti treba da imaš ozbiljno tehničko znanje, da mislim, znaš, na ti krene priča, ja gledam, ono, kao, znaš, ja pošaljaš na FTP server, lalalalalalala, ono. A čekaj, čuo sam jednu priču, nevjerovatno što si ispričao u jednom intervju za prosjeka Kineza, koji ima telefon i koji samo... Sami si, čovjek prosi ovako i ti prineseš i sad ne znam kako ono, koliko juana. Aha, koliko mu skineš. Da, i on to sve ide preko telefona. Reč? Ne do bog da ti se isprazni baterija u tamo negdje.
Znači do toga da je sve ide na, na bar kod, kod sve ide, sva plaćanja, mi znaš, mi kao zamijenili pare, donosimo pare, ovi te gledaju, znaš, ono, pa gleda ono, nema novca, znači ono, nema novca, prosiš, prosiš tako što on drži telefon i ti mu prineseš, tipa 10 juana mu dajem i staviš mu tako. To se iskrivio sam kad sam to. Ljudi ima ime gorih stvari sa Afroamerikancima u Indianapolisu, to snimatelj da te ubije. Kao ajde idemo, krenuli naravno, neće opet, nema kolega, ima outlet za tehniku van grad. Idemo, kupujemo radio, kastofone za kola, pojavili se DVD, previs, to čudi, idemo mi da uzimamo tamo, idemo busom, to je 30 minuta van, van Indianapolisa. Što je rekao snimatelj, lijepo nesi kameru, naš malo snimim ono, zanimljivosti po gradu, džab, uvek idaš kameru, snima se prvih 15-20 minuta, sve okej. Okay. Posle 20 minuta, struktura ljudi koji ulazi u autobus više nije ista kao u prvih 20 minuta. Podaju se lik, 150 kila preko 2 metra. Ej, man, i sredne ono, crnec, kameru, gleda samo što, neozme, kaže, jao, šta si mi uradi? Sad kako, šta sad daš, kako da spaseš kameru? Uzet ću ti čovjek kameru, izađe gotovo, znači, kažem ti, 20 minuta od centra, već je geto, već je naš ono golez. I sad daš, aj kao neka priča s njim, ala, džabu, ono, i mi se spasemo i šmugnemo ranije, izađemo, još 4 stanice je bilo do outleta, znaš, onaj, izađemo, aj došli tu, nije kraj priče. Dođemo, sljedećemo tobu, se idemo dalje, sad ljudi videli, znači, ekstra povoljne stvari, nakupovali se čuda i došli u hotel i kaže pa ovo ne može kod nas da se koristi drugačije struje. Jo, drama. Vraća se nazad ili da vraćaju ili da kupuju adaptere. Znači, znaš li šta je to? To kažem knjigu da... Pa ne, baš mislim i da treba da napišeš knjigu. Krivo mi što nisam vodio, isto sam komiklje što ti je rekao, bio sam aljkav, nisam čuo, nisam čuo sve, sve stvari, ali znaš ti kakvih je to stvari. Pa dobro, sa sreći pa imaš dobro pamćenje, još uvijek te služi. Pazi, pazi priču. Tu su imaš naš kakvih šala, podmetanja, sto. Da. Bilo igrače, bilo je međusobno. Kažemo, ja kažem kolegi snimatelju, kaže, je, Vjerko, vidi, ima. A Indianapolis je u suštini selo. Znači sve je ono downtown, sve je u centru. 3-4 hotela i hala i sad ti možda pređeš iz jedne hale u drugu, odnosno jedna hala je bila bejsbol, stadion koji je pokriven i tu se igralo, pregradili ga na trećinu, znači užasno, prazno, no zvrli, ali ti 10 minuta dođeš u druge hale, između su hoteli. I sad mi jedemo, idemo u drugi hotel, ima kao promocija narednog svjetskog prvenstva, to je Japan. Sve ja kažem, ono, kolegi, ja kada ćeš u sobu ponesi torbu, Japanci su spremili 100 poklona za novinare, bit će DVD-eva, bit će ovog, i sad svaš ovdje gleda, ja rekao, daš, sigurno je skonto već, daš, nije to for. I sad dolazimo mi tu, stvarno se napne, a jesu bili, znaš, ono, cijeli pokloni tipa lopta neka, maskota, ono, dolazi čovjek sa torbom. Znači, a šta, znaš, ali te pričam, isto igrači, kod Karija Pešića, tu kakve su se šale ili sa Dudom smišljale, to ne mogu da ti opišem, pokojni Žare Varajić, igramo turnir neki u Nemačkoj, u Banja Rotenburg, i sad igra se ono svako sa svakim utakmice, i sad mi smo dobili prvu utakmicu, sad ekipa je otišla u hotel, i ovi idioc kaže, Žare, glupo je, sad čekamo rezultat, posljednje utakmice bio neki grubi, prvi kaže, glupo je da osvojili smo prvo mjesto da neko ne ode po pehar. Kaže, dobro, što da radimo? Kaže, evo ga Čabarka, pa on je najmlađi, ajde, idi, nek treba da idete da na kraj ove druge utakmice i da odete po pehar. I sad, dobro, ima ona, dobije neka kola, renta kar, seo Čabarka, pa se, koji ni Žare, u halu, došli u halu, zatvoren, nema kakav pehar, kako ima krač. Žare Čabarka pa je žrtvovan samo da bi im preneo šta je bilo, kako je bilo. Sava Raja, pokojni šmeker veliki, ono, dolazi, su i Žare, de pehar. Da. Ja sam se sklon. Znači, znaš kakvi je stvari, do onog čujenog telefoniranja, da poti si čuo divcu, divac zove Dudu sa zadnjeg sedišta autobusa i predstavlja se kao radio Čačak, kaže, dakle vam broj, pa kaže, dao mi Željko Obradović. Duda okreće, kaže, čekaj bre, što je u sve gleda, nema pojma. A pa pola ekipe nije imalo još mobilna telefona, tek se pojavili, ima Duda i one, i sad naš on je naučio da sakrije broj, jel ono, i samo se sakrije dole priču. Jeste, u tom trenutku su bili one. Kakve stvari, znači, to je bila lepota, tu si
tih godina jedva čekaš da dođe leto, da, da se oni svi okupe i da se druže. Znači, to druženje, to ti je životne prilike da platiš da bude samo, a kamoli da si na tom. To je nešto neverovatno. Ali glupo je sad porediti to druga suvremena. Tad nije bilo interneta, nije bilo telefona i što je bilo samo zezanje i pod znacima navoda smeštanje jedan drugom, ali nije to bilo da se ljute ili slična stvar. Ma naravno ne. Pa mislim da je, znaš kako, to su generacije koje različito rastu, različito i ga gledam i sada. Ti sad imaš i ovaj TikTok, ti na njemu imaš brdo kreative i dece koje potpuno drugačije razmišljaju, drugačije su im šale, sve ih drugačije zanima. Tako da verujem i da je to to. Ali ovo je dobar šlagod. Ja zamislim samo što je stavati. Željko Rebrača u Grandu, bazen sa trening posle toga dođe i promaši čoveka i krene da ga davi. Mislio da je neko od igrača. Čovjek se izgubio, tomu u nesveti, ovaj ga davi dole i sad pojavljuje se čovjek za koji misli da je Željko Rebrača i ovaj u šoku i pušta kada što da, ovaj čovjek se obeznanio. Znači, znamo što da neba, znači, znaš ti šta je. Ne, pa verujem to. Mislim, meni je cela ta atmosfera iz autobusa koju si ti snimio je u suštini dala tu mogućnost da mi vidimo kakva je atmosfera u reprezentaciji. Znaš, i mislim da je to vrednost toga. I svi ti prilozi koji su dolazili posle su bili nekako po meni naslonjeni na sve to, jer i ti košarkaši koji su videli da su oni u tom snimku iz autobusa, kako da kažem, prikazani kao kvalitetni ljudi, kao šljivđije i tako dalje, oni su posle imali i inspiraciju da nastave da se bave tim. Znači, šta, po povratku našem iz Atine, posle 10-15 dana, Slava Đorđević se ženio. Aha, da, da. Kako se to sad, Arhaik je bio tada ono dole ispod Takovski kao klub, sad u tri noću izlazi kolo iz Arhaika, znači ide ono klasično kako kreće koja vrsta muzike, kako prolazi vreme, prelazi se na ćirilicu, izlaze ljudi i igraju na ulici, znači na Takovskoj, i dolazi noćni autobus koji prolazi, staje. I nema sviranja, drugi dan staje. I sad ljudi gledaju ono Divac, Đorđević, ovi igraju kolo na ulici, izlaze iz autobusa i ulaze u kolo. I to ne možeš da shvatiš kakve su to, ko za Kusturicin film, to su, znaš, to su takve scene koje da, se... Da, neverovatno. A reci mi, naprimjer, evo šta sam ja hteo da iskomentarišem sa tobom, to je ta atmosfera u reprezentaciji koja, naprimjer, je nekako, meni je barem, eto, moje neko viđenje laičko, da je, naprimjer, Kari tih 2000. godina imao veliki deo, naprimjer, reprezentacije koja je posle i igrala one 2005. godine kada smo napravili onaj debakl, kažem, jedan deo igrača igrao. I sad me interesuje šta se to toliko izmenilo u tih par godina da se to desilo, to je jedna stvar. A druga stvar, htio sam iskomentarišemo koliko misliš da je uopšte trebalo da sve izađe na videlo šta se tamo dešavalo to prvenstvo u Beogradu. Nismo mi ni došli do Beograda, to je problem. Da, dobro, u Novom Sadu se to završilo. Da, na to sam mislio, ali to u Srbiji. To se dešava, to je deo sporta, ne postoji trener koji, ili ekipa koja stalno pobeđuje. Znaš, nije uvek sve... Ne, tako, nisam mislio na tu atmosferu. Pa dešava, atmosfera se vidi kad se gubi kakva je. Znaš, bilo je i tu poraze, nismo mi uvek pobeđivali. Znaš, mi smo u Parizu, na primjer, ono izgubili, bili smo treći, izgubili smo od Italije, gubili pa se vratili, pa nismo sećam. Mi su bili treće mesto, niko ne priča ništa, nikakav doček, kao neuspeh, treći si, znači sad bi dali sve da budemo treći. 2000. godine mi smo bili peti ili šesti, veš na olimpijskim igrama. Bilo je i tu nekih stvari. To su sportu normalne stvari. Ko se nije bavio sportom, to ne zna, pobiju se vrtaci na basketu kad igraju 3-3. Braća, naša, kamoli... A ne kamoli ljudi kamoli koji su dali, brate, celo leto... I tu se, bilo je tu sujeta i pre, naš, bila je sad, da li to moć da se pokrije ili ne? Da li je to trebalo da se kaže na onoj Željkoj konferenciji ili ne? To Željko zna. Naš, da li je trebalo ili nije? Da li je trebalo ranije da se... Kad se deši takve stvari, onda ispliva sve ono što ne volja. Da, ali isplivalo je i ono... Mislim, isplivalo. Nije isplivalo, nego čovjek je... Željko. Ne, igrač što je Jarić, psovao. Ne, što a Darko psovao. Miličić. Znaš, i to je bilo kasnije, to je bilo dve godine kasnije. Aha. To je meni dao izjavu, to mi ne... Kažu, eto viš, nisam, da sam tad stavio to i zaštitio, kažem, uzao bi silne noci, imao preko 4 miliona pregleda. Da. Baš kakav meni haos bio zbog toga. Ne, mislim... Mi u Granadi, gledaj, i dešava se to što se dešava. I Darko kreće da izjavu. Iz prazni. A čekaj, samo je tebe, samo si ga ti ja snimao. Ja prvi krećem da ga snimam, dolazi, ima kao mix zona. Da. Ja krećem i
ima ono još, pre toga je neko prošao, dal Teo i sad 6-7 novinara je oko njega. I ja krećem sa Darkom 20 sekundi i posle 20 sekundi Teo je završio odlazi, prilaze drugi. Nisu bili s Grčkom, dolaze i grčki novinari, dolaze i drugi. I on u 20 sekundi izvređa sve, rekao, dobro, Darko, smiri se, a sa drugo, ja sam teo da izbacim taj prvi deo kad je on krenuo. Međutim, drugi deo ide još gori. Treći deo kolega, ne znam šta mu je u glavi, kaže, dobro ste se šibali. Da, čerka, da, sabije uljene vatre. I ovaj vrati. Kreće, sestra, čerka, majka. Da, da, sve što je. Ide to ludilo i sad se to završilo. Ja ovako seo, šta da radim sad? To je bilo negde oko 11 sati, prošlo 11, ja šaljem materijal, tada već ide laptopom, u Beogradu studiju gde moj kolega vodi emisiju, ide svako večer od 11 do 1. Ja šaljem. I sad to treba vremena da do tog prođe, dobiju sad montažer mi piše, kaže da puštamo ovo ili ne. Ja razmišljam, znaš, šta da radim, nije niko snimio se mene. Aha. Samo je Grk snimio. Nije isto ti to kad napišeš u novinama ili ne. Jer rekao, aj sačekaj deko do pola jedan. Ja tu mozgam pola sata. Ono im zove, kaže, već u Grčkoj izašlo to. Izašlo i titlovali. Sve. Ja rekao, ajde, nema šta, pušte. Da. Pusti se to, krene se to, nastane ludilo. Nas kazne, plati se sve to. Sve ću sutradan. A čekaj, što kazne? Kazne, ne nas, nego kazne reprezentaciju, kazne su Darka, nije mogu da igra jednu utakmicu i nešto novčano, znači izvređao FIBA, sudije, ispljuvo sve živo i treba da plati kaznu. Platio kaznu i ministarka, kako se ne, Samarčić, ne znam, ne zaboravio sam više, krene priča, krene pljuvanje po meni, po SOS kanalu, po tome, zašto je to pušteno, ono, znaš, sad dođeš tu u dilemu, šta da radiš, znaš, kako da se ponašaš, znaš, nije ni malo prijatno.